Vesna Rivas ne prestaje da šokira. Opisala seks sa bivšim suprugom u javnom prevozu. Učesnica četvrte, pete i šeste sezone, Vesna Rivas, ne prestaje da šokira. Naime, prilikom jedne emisije u Parovima, učesnica je pričala o seksu u javnom prevozu i iznenadila sve prisutne. Kada smo se uzeli, Dragan i ja, jednom prilikom smo išli do Kikinde. Vodili smo ljubav u potpuno praznom šinobusu. Ne vidim šta je tu čudno. Bili smo mladi bračni par. Objasnila je zanimljivu anegdotu mama igre.